Danas su mali maturanti polagali kombinovani test. U ponedeljak su polagali test iz srpskog jezika, juče su trebali da rešavaju zadatke iz matematike, ali je polaganje odloženo, a danas je na redu bio kombinovani. U prvoj osnovnoj školi smo pitali osmake kako su uradili test, da li im je bilo teško i da li ih je poremetilo odlaganje testa iz matematike. Pa super, ekstra. Kako su bila pitanja? Pa šta da vam kažem, na primjer iz fizike i hemije malo teže, ali ovo nešto osnovno, ali bilo okej, nije toliko teško. Kako si uradila srpski u ponedjeljak? Odlično. A šta ćemo sa matematikom? Jeste dobro? Pa vidjet ćemo. To ćemo vidimo šta ćemo. To je malo teže ide, ali vidjet ćemo i nešto ćemo uraditi valjda. Solidno, super. Su bila teška pitanja? Pa nisu nešto najosnovnije. Je li to nešto što je moglo sad da se nauči 2-3 mjeseca pred test ili je prosto to celo školovanje? Celo školovanje, definitivno. Kako si uradila srpski? Pa, dobro. Može bolje, ali dobro. Matematika sutra, jel' tako? Ono vam ekspert za to. To spremno ako zapada puška. Jel te omelo to što je juče odloženo pa sutra ponovo polažete? Nije me omelo zato što ja sam već upala smjer. Ima mjesec dana. To nije u redu. Ako su već pronašli test ili neko odlože sve, to je da se ne računa ništa, da se računaju samo bodovi škole ili... Jednostavno šta ponavljamo kao danas, sutra, sutra opet da dođem i kažu, pa nisu kao spremni testovi, mislim, malo je stomelo, ali opet šta znam. Kaži mi kako si ti uradio kombinovani test? Pa dobro, radio sam više od pola. Jesi zadovoljni, je li bilo teško? Nije. Kakav je bio srpski jezik? Pa on je bio najlakši. I reci mi, i pošto vam je juče odložena matematika, je li ti to sad pravi neki problem sutra ponovo polaži? Da, to je veliki problem. Znaš, već ti to malo poremetilo. Da, zato što smo se svi spremili za juče i onda sad sutra. Odlično, nije bio toliko težak, fizika malo teža, ali dobro, bilo lako. Išao sam na neke časove i mogli sve da stignemo da spremimo cijelo školu od petog razreda. Dobro, kaži mi srpski jezik u ponedeljak, kako si to uradila? Odlično je, prezadovoljno, bilo baš prosto. Matematika vam je odložena sutra ponovo, jel ti to predstavlja neki problem? Da, veliki problem, zato što sam mislila sve danas završiti, a u stvari moramo i sutra. I kada rekao se će biti mnogo teži zadaci, plus dodatni stres zbog svega što se desilo juče. Kakve su tvoje želje, šta želiš da upišeš, ako ćeš imati dovoljno bodova? Pa imaj sigurno, želim arhitektonski u tehničkoj. Pitali smo direktorku prve osnovne škole kako teče organizacija polaganja završnog ispita. Mi već godinama poštujemo neke procedure i dobijamo stručno uputstvo za polaganje završnog ispita. Uključeno je mnogo ljudi od odeljenske starešina, od nastavnika koji pregledaju testeva, od tetkica, od policijske uprave. Dobili smo precizno uputstvo od školske uprave, posebno su bili sastanci sa direktorima škola, posebno su bili sastanci sa dežurnim nastavnicima, sa supervizorima, sa pregledačima, tako da negde timski sve mora da se odradi i onda nema nikakvih problema. Učenici su nam rekli da ih je odlaganje poremetilo i da je to za njih dodatni stres. Da li je zaposlenima u školi donelo teškoće? Nije nas nešto poremetilo zato što smo mi poštovali proceduru. Znači svako jutro direktor škole je obavezan da ide po test koji se polaže taj dan u školsku upravu. Ja sam preuzela te testove i onda nam je odmah stigao mail da znači ne delimo te testove, objasnili smo deci da neće biti polaganja, oni su to prihvatili, danas su svi izašli ponovo da polažu kombinovani test, da nije bilo nekih problema. Zaposleni u školi prilikom organizovanja ovakvih događaja postupaju u skladu sa propisanim pravilima, ali kaže direktorka da imaju razumevanja za svoje učenike, da su svesni koliko je završni ispit sam po sebi za njih stresan. Pa u svakom slučaju, mislim, ono o čemu treba voditi računa da ima, oni imaju 14-15 godina i da samo polaganje završnog ispita u osnovnoj školi predstavlja jednu stresnu situaciju. I negde odeljenske starešine, znači svako jutro čekaju svoje odeljenja, porazgovaraju sa svakim detetom, ja im se svako jutro obratim i kažem im da imaju dovoljno vremena, jer čini mi se da je glavni problem da se oni plaše da neće imati dovoljno vremena da urade sve zadatke, da polako rade, ostavljaju nam sve te stvari tu, negde vrlo bliska atmosfera, pokušamo da ih opustimo, normalno, dežurni nastavnici dežuraju, poštujemo te procedure, da svako radi za sebe, da nema prepisivanja, u tom smislu supervizori su nam tu,
Znači, ali negde ipak deca to doživljavaju prilično stresno. Pitamo za iskustva iz ranijih godina. Kakve uspehe su postigli u ranijim godinama učenici prve osnovne škole i koliki je procenat upisa u željene škole? Mi možemo tu da se pohvalimo. Znači, mi smo zadnjih 5 godina sa postignućima učenika na završnom ispitu daleko iznad proseka grada, opštine, okruga i republike. Tako da imamo iznenadne te rezultate na završnim ispitima i tu je sad vrlo bitno negde dati precizno uputstvo prilikom popunjavanja liste želja. Tako da zadnjih nekoliko godina mi nismo imali uopšte učenike koji su ostajali u drugom krugu, upisnom krugu. Objasnimo roditeljima prosto da je negde potrebno da se popuni što više želja, sugerišemo, normalno roditelj je taj koji zajedno sa učenikom odlučuje, ali ako učenik ne upadne na prvu želju, on će biti u drugoj ili trećoj ili četvrtoj, tako da učenici koji postignu nešto lošiji uspeh na završnom ispitu ili imaju manje bodova iz osnovne škole, mi im sugerišemo da napišu što više želja, a imaju mogućnost da napišu 20 želja.